Pozicije su spremne, društvo je tu. Lijepo mi izgledate ovako kao neki trio. Ja sam najmanji, jel da? Pa znaš ono, kad vaši bendovi budu na odmanu, možete nastupati i u ovoj Saša, formaciji. Saša, ti i onaj treći. Tako je. Uglavnom, čućete neke jako poznate pjesme koje se lako plešu. A vi u tih 10 sekundi koliko to traje pokušate se snaći na najbolji mogući način. Kad čujete promjenu pjesme, promijenite i plesni pokret. Pa mi može... privatno natulubimo naše pleše. Pa tako mi to izgleda, pa vam dali smo vam sad još neku ideju za igricu. Dobro. Krećemo sa Makarenom. Jo. Jo. Ajmo. Ajmo, malo baleta. Idemo malo sambe. Ajmo. Beyonce. Čekaj, ovo. Kako petko ide? Ja ovako nešto rukom. Jel vrti žarulje? Super ste, super ste. Opa, Gangnam Style. Ajmo! Gangnam Style. Opa, Gangnam Style. Paći ples, paći ples. Oni znaju. Dobro. Trbušni ples. Ajmo Andreja. Ne pa ja to. Ajmo Mario. Pa znaš, ajde. Opa, Gangnam Style. Ja, vole me kukovi, baj. Beba malena. Opla. Sve to kao? Ajmo malo. Ajmo. Magic Mike. I za kraj Kan Kan. Ja. Pa ne budu ja to su. Ajmo. Ajmo. Ja ovo ne znam. Kako ne znam? Diži noge visoko. Čekaj. Ja. Ja. Ajmo, samo. Ovo je najgore u povijesti. Kaj, ko će ga prvi? Nisi pozva na koncert. Shvatio sam sam. Ovo sam ispio iz forme. Jel? Znam, više na koncert, ja samo ovo radim. Ovo je sam malo bilo, ma ne, meni je to zbog ovog trapera. Je. Izgovori, izgovori. Zadnji put kad smo Andreja plesali na Nevistu od Petra Graše, slomljen njen stol. Da, znači pustio me. Molim vas, pustite Nevistu od Petra Graše. Maknuli smo stol. U svakom slučaju, društvo, bili ste... osebojni. Andreja Paškovani i Brano Pegar su nam se pridružili.